Priča o Vrelu, bogatstvo Stare planine, ne može bez priče o svem onome što je naš sagovornik Toma Domina, tako ga Piroćanci znaju, uradio. Ja bih rekao da je to početak nečega što je bilo važno za turizam u ovom kraju, a to je ajmo ljudi da ovde nešto napravimo, da oživimo Staru planinu i kad ljudi dolaze da imaju gde da dođu. Pretpostavljam da je to bila vaša ideja kada ste se odlučivali na to da investirate ovde od svojih sredstava i da pokrenete biznis ovde u srcu Stare planine. Pa ovo je srce Stare planine i najzdravije mesto u Pirotskoj okolini. Možete da dođete da zdravlje kupite ovde, bez para. Kada ste se vi odlučili? Ono što je važno, mi o tome stalno pričamo, vraćamo se selu, čuvajmo Staru planinu, gradimo puteve. Vi ste pre svega toga, pre sve te priče, odlučili, napravili rizik da svoja sredstva uložite ovde i da ovo bude na neki način nešto što će pozivati ljude da se vraćaju u Staroj planini, da dođu ovde kod vas, da popiju kafu, da budu na konaku, da koriste izuzetno čistu hranu. Dakle, vi ste na neki način stegonoša, rekao bih da ste podigli taj steg ovde u srcu Stare planine i započeli ono o čemu mi pričamo, to je ajmo se bavimo biznisom na Staroj planini. Pa da vam kažem, početak je bio težak, ja sam se opredelio i znam da će biti ovde nekad raj na zemlji, ali je početak bio vrlo težak zato što nije bilo ničega, ni puteva, ni struje, baš bilo je struje, ali nije bilo puta dobrog. Kad sam ja počeo i kad sam video o čemu se radi, mi smo u saradnji sa opštinom i sa komunalcem napravili, znači o svom trošku sam napravio 50 kontejnera, onih tigrovih plastičnih kontejnera i mi smo 2007. 8. 9. 10. godine, 11. Nekih svake godine, prve godine bilo 9 kamiona, pa 11, pa 13, pa 17 kamiona smo isterali samo otpada koji je uvek završavao prethodnih godina na jezeru. A mi smo sve to odradili i stiglo je tamo na deponiji. To je taj ekološki deo, navika, menjanje svesti, što je jako bitno za ljude koji ovde žive, mada ih nažalost ima sve manje. Ono drugo, vi ste ovde napravili, ja bih rekao da ste imali ideju da to bude prilika da ljudi ovde dođu, da konače mi smo u prostoru o kojem ćemo govoriti nešto kasnije, da mogu da spavaju, da budu ovde, dakle, ovaj centar Vrelo, da tako kažem, trebalo je da bude početak nekog novog turizma ka Staroj planini. Pa tako je. Mi smo imali izuzetnih 5 apartmana, nekih 17 ležaja smo imali. Svaka soba imala kupata. To je ovde bilo oko nas. Tako, evo dok vi pričate, ja ću da dokrenem kameru. To je, evo tu, taj deo, to je ovde takođe. Tu su kupatila, tu su apartmani, na kraju ćemo govoriti, evo i taj deo ovde, na kraju ćemo govoriti šta se desilo, ali vi ste uložili ovde značajna sredstva da oživite Staru planinu. Jeste, i znači, moj korak su pratili ljudi, moja porodica. Ko vas je razumeo sve? Moja porodica, samo moja porodica, niko više. Nekorektno je pitati vas koliko ste para uložili, ali ste uložili sigurno dosta. Sigurno je to bilo i kredita i ne znam ako je bilo nekih povoljnosti koje navodno država ponekada daje. Ništa, znači ništa od povoljnosti nisam iskoristio. Uložio sam dosta svojih sredstava. Nisu to bili krediti. Bili su krediti koji su nepovoljni bili. Da, naravno. Ali uspeo sam i počeo sam da radim i kad je trebalo, znači posle 2005. do 2013. da sam objekat sebe da počne da otplaćuje. Desio se nama jedan maler i evo sada smo ispod nule mnogo. Šta sam hteo da kažem? Kad sam počeo da radim ovde i kad sam oživio ovaj kraj,
ljudi koji su čuvali 100 ovaca, oni sada imaju 400 ovaca. Ljudi koji imaju krave, mleko donosi kod mene za goste i za ljude, tu, sir, jagnjad, Kačkavalj je bila jedna firma koja je malo sad u problemu. Pastrnka ovde. Pastrnka, ribnjak je oživljen. Pastrnka, svi ljudi koji žive u Jošaničkoj banji, u Beogradu, u Lisinama gore, kod Despotovca i kažu da imaju najbolju pastrnku. To samo kad probaju našu pastrnku. Faktički, vi ste ovim ljudima ovde bili tržište, otkupljivali ste sve to. Tako. Je li tako? Tako. Tu su počeli kod nas da sraćaju ljudi koji otkupljuju i pečurke i borovnice i tu borave i razni ljudi koji se bave trgovinom i imaju gde da stanu. Oživjela je i ljudi koji drva prodaju, sve, znači sve ono što Stara planina nudi, znači sve oživjelo do prošle godine. Da li mogu da kažem da je ovaj vaš objekat ovde centar Stare planine, da je to mesto gde ljudi dođu i kada su u nevolji i kada im je dobro? Pa da vam kažem, vi znate, pratili ste naše izveštaje preprošle godine. Zvali ste me kad je neprohodno, da. Znači ovde su ljudi bili uvek i rekli su imamo 2 metra snega, 3 metra snega, imamo ljude koji su zavejani gore u Arbinju, Marija i jedan Dragan koji su tu, pa smo pozivali da ljudi pomognu i sve to uspelo i sve funkcionisalo je besprekorno. Bez obzira što nismo imali neku materijalnu korist, samo što smo u tom periodu imali troškove, ali su ljudi bili i bilo je tu. Znači, ljudima smo davali i naftu, i benzin, i hranu da se okrepe i da prespavaju kad pođu, pa ih zaveje sneg i baš to je... Danas je 7. juli, ali teško je živjeti ovde 7. januara ili 7. februara. Pa jeste, sada ljudi će svi reći, evo 7. jula ima tu malo gostu i tako, znači to je jedan dan, bio je 1. maj, bilo puno ljudi i sada... Živite i radite od praznika do praznika. Tako je. E sad, mi smo ovde na Spratu, dole je restoran pun, ponuda je predivna, ne bi se postideli da ovo što smo dole probali se ponudi u Skadarli ili ne znam gde na nekom mestu gore u centru ove naše zemlje. Međutim, oko nas je ovde zgarište, vi još uvek niste sakupili snagu da ono što ste uradili da vratite. Da li ćete uspeti i kako su vaše razmišljanja dalje? Ovo mora da ostane. Mora da ostane zbog Pirota, zbog Piroćanaca, a ja ću da proširim i zbog Srbije i zbog Stare planine. Da vam kažem, znači procena štete, znači požar koji je bio 4. maja prošle godine je nekih 150.000 evra. Te pare trenutno nemam da renoviram. Jeste osigurali nešto? Pa osiguranje je bilo isteklo 14. januara, znači i od osiguranja ništa nisam uspeo da naplatim. I kakav vi ste planirali da ovde ljudi dođu, da konače imali su zaista sve moguće uslove, to je bilo visoke kategorije? Pa da vam kažem da su ovde boravili vrh ljudi iz naše države, da ne kažem načelnik VMA, pa onda ministar zdravlja Bugarske. Kada su želeli Piroćanci da pokažu nešto interesantno, dovodili su i kod vas. Tako, znači, sve je bilo vrh i ovu ponudu što mi imamo, znači, ovčje kiselo mleko, jagnjetina i pastrnka, to je vrh, to nema... Sve miriše na Staru planinu. Skadarlje, znači, sve to, znači, jagnje jede samo čajeve, majčinu dušicu, hajdučku travu, sve one trave koje čovjek treba kroz čajeve da pije. Znači, on pojede pola kila jagnjetine, znači, on je zdrav čovjek. Tomislave, imate li snage da sačuvate ovaj objekat koji je zaista srce Stare planine? Ili u srcu Stare planine? Pa... Šta planirate? Kako su razmišljanje? Srce mi kaže da to moram da sačuvam, ali finansije kažu drugačije, pa sam u dilemi. U strašnoj dilemi. U raskoraku sam... U kojoj meri vam pomaže ovo što je ovde napravljen, ovaj vizitorski centar? To je promašaj 200%. Ne? Nikako. Promašaj, znači to je promašaj, to je objekat koji je trebao da koliko su sredstva uložena, da trenutno bude, znači non stop 24 sata da ljudi budu... Evo ja sam malo presnimao, to je zatvoreno.
Tako, znači, to je promašaj, znači, ljudi treba ovdje da se vrate i da kažu 24 sata svakom građaninu koji dolazi sa strane, da mu budu vrata otvorena i da on dobije onu cenu da vrati šta je napravljeno, jer zaista objekat je izuzetno urađen i ima priču, ali treba da bude čovjek. To je njihov problem. Ajmo se vratimo za kraj vašem problemu. Da li pokušavate preko nekog ministarstva, preko nekih povoljnih kredita, ulaganja u razvoj ovog kraja da nešto uradite? Da li ste pokušali da razgovarate sa našim ljudima u opštini? Pa da vam kažem, sve se to vodi iz Beograda, Niša i tako sve. Težak je put i jednostavno nemam snage i... Da li se osjećate samim u ovom trenutku? Yes, yes. Sam, potpuno u Staroj planini? Tak. U srcu Stare planine? Tak. To sam morao da napravim, da stavim ploču novu, jer ova zgrada nije imala ploču. Sad sam stavio ploču i toliko je moja snaga bila. A šta je gorelo sve? Znači, ceo sprat. Znači, ovako, gledajte.